Odakle da počnem? Tačno, treba ofarbati moju kuću u crveno. Dobro je što imam specijalni sunđer za to. Ovi tragovi liče na cigle. Da, imat ću najbolji dizajn. Devojke će mi zavidjeti. Ostalo još malo. Odlično, završio sam. Pogledajte kako je. Moja kuća je savršena kao i ja. Zaboravio sam ukras za moju kuću. Uradit ću to kao u mojoj igrici. Stavit ću travu oko moje kući. Čekajte, okrugli prozor. Nije u mom stilu. Mnogo je bolji kockasti. Da, super. A ovdje će biti drugi prozor. Sad ću dodati malo detalja. I moje kuće će sijati na suncu. Da, to je baš cool. Stopa, šta je sa krovom? Još je beli. Ne može tako. Sad ću sve da popravim sa mojom testerom. Joj, kako je vruće. Ali nisam još završio. Tako je bolje. Sad mogu da uradim moderni krov. To je sasvim druga stvar. Boja morskog talasa se odlično uklapa ovdje. A sad se pazite, sad ću koristiti svoje nalepnice. Šta kažete, dobra ideja? Da, znam. Ja nemam druge ideje. Sad ću dodati lampice. I cev od cigle na krovu. Predstavljam vam kuću iz snova. Oho, Ken je dao sve od sebe. Treba i ja nešto da smislim. Kao prvo moram staviti kostim umetnika. Super. Koju boju da izaberem? Izabrat ću ovu nijansu. Barbie, možemo krenuti da radimo. Odlično. A sada moramo farbati prozore. Želim da nacrtam nešto slatko na njima. Naprimjer, srca. Lepota. Neka krov bude iste nijance. A bit će na pruge. Lepota. Ali nešto fali. Tačno. Zaboravila sam da sredim baštu. Izabrat ću kostim baštovana. Neka ovdje budu lepe biljke. Treba ih samo politi. Eto. Oho, kakvo lepo cveće. Lepota. Sad će moja bašta uvijek imati lep svež miris. Izgleda baš slatko. Samo je krov nekako prazan. Treba staviti moj profil. Ne, padam. Ups, sve je u redu, cela sam. Nisam se čak ni isprljala. A kuća je spala super, jel da? Super. Nemoj me zavitlavati. Sad ću vam pokazati šta znači ova reč. Kuća treba da bude crna i vatrootporna da plaši neprijatelje. Palit će svoju kuću, sakri se. Momice. Neverovatno. Slažem se. Tako mnogo bolje. Gde je moja knjiga čarolija? Neću valjda sve sama da radim. Prizivam zombi. Dođi kod mene, sluga tame. Ko me zvao? Dolazim, gospođa. Šta treba da uradim? Stavi kacigu. Ukrasit ćeš moju kuću. Hvala na poslu, gospođo. Kako kažete? Jao, moje ruke nisu držali bušilicu od onog posljednjeg puta. Ovdje će biti sveće. A ovdje ću okačiti prozor. I još malo levo, jel tako? Da, super. Razumeo sam vas. Odličan izbor. Dobar si, možeš pojesti ovo oko. Hvala vam. Obožavam oči. Nije loše, ali može biti bolje. A vreme je malo osvežiti moju kuću i dodati šišmiša. Hajde, ukrasit ćete ovi zidovi.
Odlično, sve mi se sviđa. A vreme je da upalim svetla. A da, hvala stvar. To je dobra ideja. Moja kuća je najbolja. Ova zelena trava me nervira. Treba ukrasiti avliju uz pomoć mog napitka. To je druga stvar. Trula zemlja, osušeno drveće i groblje. Šta može biti bolje? Odlično. Posljednji dodir. Put sa svećama. O da, sad sam zadovoljna. Oho, je li to pravo groblje? Jao. Hej, zabranjen je ulaz strancima. U pomoć. Ken, uplašio si me? Nisam hteo, izvini. To su lobanje Wednesday. Idem ja kod sebe. Ovaj dečko je tako smiješan. Jao, ovi ukrasi su mnogo strašni i tamni. Dobro, ja ću izmisliti nešto drugo. Znam, neka ovdje bude pesak. On je mekan i prijatan, a to je baš ono što treba mojoj avliji. Idem da donesem još jednu kantu. I još jednu. O da, savršeno. A vreme je da izaberem drveće. To nije to. Ni ovo mi se ne sviđa. O da, trebaju mi palme. Cool. Kao da sam na plaži, a nedostaje samo ležaljka i kostim. To je to. Kako izgledam? Savršeno. Mama, hoćeš me poslužiti sa kokosom? Hvala. Jao, kakav lep miris. Obožavam mlijeko od kokosa. Ukusno. Jao, zaboravila sam. A roza boja mi baš odgovara. Sad mogu da uživam. Završila sam, svaka mi čast. Oho, svaka joj čast. I ja želim da ukrasim svoju avliju. Dakle, gdje je moj čekić? Idemo. To je baš zanimljivo. Jao, šta je to? Šta radiš kod mene? Čekajte. Juj! Čekajte, to uopšte nije strašno. Ovčica, dođi kod mene. Nemoj se plašiti. Upoznaj svog novog prijatelja. Pazite jedno drugog. Jao, grm je potpuno zarastao, treba ga malo srediti. Dobro, što je mam specijalne makaze za to. Odlično. Ostala je još samo ograda. Da prijatelji sa groblja Wednesday mi ne smetaju. Juj, šta je sad? Nikako da naviknem. Svaka mi čast. Ćao Wednesday. Hajde da plešimo. Imam baš dobru ideju. A vreme je da sredim kuću iznutra. Magično oko. Spremi se ovdje. Neka sve belo postane crno. Svaka čast. A vraćaj se u kutiju. Okačit ću slike porodice. Mama. Tata. Tečo. I brat. Nešto nedostaje. Tačno, zaboravila sam na stvar. Za njega ću napraviti kandže, a sebi ću staviti sanduk. Imat ću gdje da stavim knjigu čarolija. A ove lobanje će stvoriti pravu atmosferu za ritual. Nedostaje samo osvetljenje. Stavit ću noćni ormarić. A na njega ovu divnu lampu. To je stopalo dinosaurusa, ako niste shvatili. Konačno mogu da počnem. Prizivam pauke. Neka naprave paučinu na zidovima.
svetlo. Bravo. Nezgodno je sedeti tako. Treba mi mekana stolica. Da, tako je bolje. Sad sam zadovoljna. Wednesday je već ofarbala svoju kuću iznutra. A šta sam ja gori? Hajde, Ken. Volim belu boju, ali tu je previše. Ne može tako. Treba ofarbati zidovi. Počet ću sa bojem morskog talasa. Ona dodaje drive. I dobro se slaže sa brown bojom. A brown boje se slaže sa zelenom. Odlično. Wow. To je mnogo cool. Ali pod je nekako tvrd. Nema veze, sad ću staviti nešto mekano i prijatno dole. Odlično. I stavit ću kauč. Ne, bolje pomeriti da bude simetrično. A evo naslona za ruke. Mislim da će se to svidjeti Barbie kad dođe kod mene. U ćošku će biti sto. A na zidovima police. Da, tako je. Odlično mi ide. Ideja je baš cool. Sad imam gdje da stavim svoju kolekciju. Dakle, svetlo. Nekoliko lampa će stvoriti udobnost i toplinu u mom domu. To se zove dizajn. U ovoj kući je baš prijatno popiti čašicu kafe. Svi su već sredili svoje kuće, a ja još nisam. Treba hitno to uraditi. Znam šta da radim. Ovaj mekani roze tepih je ekstra. Svi će biti oduševljeni kad ga vide. A sad ću napraviti ove roze trake za svoje zidove. Pogledajte kako lepo izgleda. Skoro sam završila. Gotovo. Svaka mi čast. O, Ken, možeš da mi doneseš ovaj stočić? Naravno, Barbie. Za tebe sve što poželiš. Joj, kako teško. Mislim, lako je. Hvala puno, baš si dobar. O, ma daj, ne zahvaljuj. Najbolji ukras moje kuće bit će ovo ogledalo. Ćao, lepotice. O, Ken, to si ti? Da, mjesto za šifonjer je u ćošku. Razumeo sam, skoro sam ga stavio. Je li tako dobro? Da, savršeno, dragi moj. A evo tepiha u obliku srca. A ovdje će biti moja roza fotelja. Oduševljena sam, a vreme je staviti stvari na police. A na sto poređati šminku. Ovdje ću staviti lakovi, a ovdje čepkice. Wow! A ako upalim svetlo, bit će još bolje. Sad mogu da zovem drugarice. Šta tako lepo miriše? Sad ću da vidim. La. Jo, šta je tamo? Oho, Ken sprema roštilj. O, pljeskavice, odlično. Ćao, Barbie. Ćao. Dođi kod mene u posjetu. Stvarno? Hvala. Ovaj hamburger je za tebe prijatno. Hvala puno. Wednesday, dođi ti. Neka hvala. Šta je stvar? Dobro, znaš da me ne govoriš. O, super, bit će žurka, komšija. Evo, izvoli tvoj hamburger. Hvala, stvarno je ukusno. Super, prijatno, devojke. Wow, koliko ukusne čokolade! Sad ću da je učinim još ukusnijom. Wow, lepota! Prelepo! O, tačno! Hoćemo da ponovimo? Kakav miris!
Hajde da brzo sipamo čokoladu u kalup. Da, tako je. Polako. Gotovo. Pogledajte. Ispala je čokoladna jagoda. Lepota. Hej, Jennifer, ne smetaj mi. Dakle, unutra ću dodati još malo voća. Tako će biti još ukusnije. O, da. A sada uzimam šećer i pavlaku. U jednu činiju sipam pavlaku, a u drugu šećer. Odlično. I čekam da se šećer istopi. Tako je, savršeno. A sada dodajem pavlaku i miješam. O, to mi treba. Sipam to sve u našu bobicu. Sjajno. I na kraju zatvaram jagodu. A baš je lepo, da? Da, bako, to je super. A sad je moj red. A meni će trebati flaša i čokolada. Sipat ću je unutra, tako je. Aha, toliko će biti dovoljno. Sada okrećem i... Eto, napravila sam čokoladnu flašu. A vreme je da sipam bombone unutra. Odlično. I još mi treba nalepnica. Zatvaram i to je to. Jao, svašta. Dakle, pažnja. Sad ću vam pokazati kako treba kuvati. Pobjeda će sigurno biti moja. Prvo ću sastaviti tortu, kora krem i tako dalje. A sad ću odseći višak. Aha, i malo ovdje, to je to. Planiram da napravim čokoladnu tortu u obliku automobila. Aha, to mi neće trebati. Još par dodira. To je to. A sada pokrivam naš automobil kremom. A sada treba sve razmazati. O da, dobro mi ide. A sad mi treba tečna čokolada. Sipat ću je na auto. O da, kako lepo curi. Ostalo dodati detalje. Točkovi, svetlo i posljednji dodir. Da, moj auto je spreman. O da. A prijatno, draga. Jao, sve je tako lepo. Probat ću prvo ovu flašu. Izgleda jako zanimljivo. Da probam. Što? Šta je to unutra? Wow, pa tamo su bombone. A hajde da razbijem ovu flašu. Da, tako je. Bam, bam, bam. Ovo je jako zabavno. A sada mogu da jedem sve zajedno. Mnogo lepo. A baš mi se svidalo. Idemo dalje. Pa to je čokoladna jagoda. Neverovatno. A unutra je voće sa karamelom. Sad ću probati. O, da. Sviđa mi se. I ostalo je posljednje jelo. Čokoladni autić. Zanimljivo. A kakav je ukus? O, ova torta je prelepa. Topi se ustima. Dakle, koga da izaberem? Pobedilo je ovo jelo. O, to sam ja. A baš mi je drago. Ovog puta želim sandvič. Krenite. A nema problema. O, kako lepo miriše hleb. A za početak treba odseći 2 pačeta. A da, savršeno. Stavljam to sve na tiganj. Treba malo propržiti naš hleb. Tako će biti ukusnije. O, šta to radi, Jennifer? Ja sam napravila tostovi. Gledaj, stavljam ih na tanjir. A zatim mi treba hrana iz McDonald'sa. O, da. Obožavam sve to. To je baš ukusno, ali ne smem sve pojesti. Treba to staviti na hleb. Tako je. A zatim dodajem pomfrit i kečap. To će biti jako ukusno. Ne mogu da odolim, moram da probam.
O, gledajte, imam još ovo. Dodajem kečap i moj sendvič je spreman. O, bravo! A vidiš šta je kod mene? A ja ću uzeti kobasicu i staviti je na hleb. A preko ću dodati sir. A zatvaram sendvič i to je to. O, izgleda baš dobro. Wow, šta je to? To je moj sendvič. A sada gledajte. I seći ću ovaj hleb na delove. Da, tako je. Ja sam profesionalac. Sad mi treba salata. O, ne baš sveža. Stavljam salatu. A zatim paradajz. Preko sir. Kakav miris. Da, sad je vreme za kobasicu. Stavit ću što više. Da, tako je. Sad mi opet treba salata. I na kraju hleb. Čak sam se i umorio malo. Ali pogledajte kakva je lepota ispala. Da, da. Ja sam pravi majstor. Prijatno. Wow, koliko sendviča! Probat ću prvo ovaj. Da vidimo kako izgleda. Wow, to je baš ukusno. Da, sviđa mi se. Sada ovaj sendvič u sredini. Probat ću ga. Pa iskreno, ni nešto. Ne sviđa mi se. Wow, koliki sendvič. Nikad nisam videla takav. Sad ću ga probati. Poznate, a ni loše. A dakle, koga da izaberem? Jennifer, ti si najbolja. Da, ja sam najbolja. Jeste čuli? Dakle, a sad mi se jede sladoled. O, da, to je posao za mene. Ja sam najbolji u pravljenju sladoleda. A gledajte. Wow, hoću i ja sladoled. Oj! Skloni ruke. Bolje gledaj kako ću ja da pobedim ovom krugu. To će biti lakše nego ikad. Prvo ću uzeti jednu kuglu sladoleda od pistaća. Tako je. Ali naravno to nije sve. Sad ću napraviti smešne face na našem sladoledu. Da, pogledajte. Ovo je preslatko. Napravit ću još par i to je to. A znate, i ja imam dobru ideju. Kako je teška. Dakle, treba iseći lubenicu na 2 dela. Polako. Eto, tako. Gotovo. A sada treba iseći male kockice. Super. Stavljam sve u blender. Ali to još nije sve. Uzet ću mlijeko i dodati ga kod lubenice. Odlično. Uključujem blender i čekam. Kako lepa boja. Stavit ću sve u zamrzivač. Odlično, gotovo. A sada vraćam sladoled nazad u koru od lubenice. Tako je. A mislim da je ispalo prelepo. A baka je završila. Bako, ma ne, to nije lepo. Sad ću ja naći neki dobar recept. O, evo ga. Da, sve sam shvatila. Ostalo je da ponovim. Kakva lepota. Dakle, prvo treba odseći višak. A sad mi treba keks. Sa jedne strane i sa druge. Odlično. Stavljam na tanjir i skidam omot. Wow, ispalo je prelepo. Gotovo. Prijatno. Wow, jedva čekam da probam. Kako slatke face. Sad ću probati. To je super. Sviđa mi se. Idemo dalje. Sad ću
probati ovaj sladoled. O, kako lepa boja. A kakav je ukus? Pa, Miloše, može da prođe. I ostalo je poslednje jelo. Izgleda jako zanimljivo. Wow, to je prelepo. Odlučila sam, to je pobeda. I opet ja. Odlično. A dakle, jesu svi spremni? Naš prvi zadatak je šarena torta, jel može? O, jel vam jasno? Onda krećemo. Za takav slučaj imam odličan kalup. Sad ću iseći savršeno okruglo testo za moje remek delo. U ovoj torti su sve boje duge, kao što voli mala. Ostaje ga samo ukrasiti šlagom, ali za mene to nije problem. Dakle, treba će mi puno šlaga. Oh, kakva lepota! Odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Da. Sljedeći korak, lopatica. Da, treba sve razmazati i staviti malo šlaga odozgo. Eto. Oho, šefe, kako veliku tortu imate? Treba hitno nešto smisliti. O, znam. A prvo treba pažljivo iseći tortu na pola. Odlično. A zatim ću iseći sredinu i ispašće leptir. A malo će se to sigurno dopasti. Ostalo mi je samo da ukrasim tortu voćem. Napravit ću konturu od borovnice. A unutra će biti jagode, malina i mandarine. O, a brkovi ću napraviti od čokoladnih štapića. Super! O, svaka čast, bako. To je super. Da bih pobedio, moram dodati nešto šareno. O, na primjer, sladoled. Da. Istopit ću ga i preliti tortu sa njim. Wow, pogledajte kako to lepo izgleda. Divno. Sa takvom tortom ću sigurno pobediti. Šefe, vaša torta je baš ružna i dosadna. Računajte da sam već pobedio. Šef, kao i uvek, ima genijalnu ideju. Našao sam rešenje. Čokoladne Lego kocke. To će spasiti moju tortu i pretvoriti je u slatko remek delo. Bon appetit! O, baš ste se potrudili. Wow, sladoled. Brat zna da ja obožavam sladoled. A sad ću probati tortu. Baš je lepa. Sviđa mi se. Da, šta može biti bolje? To je divno. Okej, idemo dalje. O, kako sladak leptir. A znam ko ga je napravio. Naravno da baka. Ona uvijek stavlja puno voća jer zna da ga ja volim. To je baš ukusno. O, kako velika kula. Ova torta izgleda baš originalno. Šta? Ne mogu da verujem. Jeste li nekad vidjeli takvu šarenu tortu? Pitam se da li su Lego kocke jestive? Da, to je čokolada. Ne mogu da verujem. Sve torte su mnogo dobre. Tako da su pobedili svi. Da, čestitam. O, kako super. Bacite kocku. Vaš novi zadatak je da spremite pomfrit, jel može? O, naravno. Baka sprema baš dobar domaći krompir, ali mrzim da ga čistim. O, dobro je što postoji jedan lifehack. Sad ću vam pokazati. Stavljam krompir u šerpu, dodajem so i malo tresem. Da, mislim da je dovoljno. Gledajte, krompir se očistio i mogu ga iseći uz pomoć mog novog uređaja koji mi je poklonila ćerka. O, to nije lako, ali baka će uspeti. Tako je. Sada imam pomfrit. Ostalo ga je samo ispršiti. Jel, bako, nemate vi pojma. Da bih pobedio u izazovu moram biti kreativan. Dakle, prvo ću iseći sir i napraviti kulu od njega.
A sad će mi trebati ukusan čips i čekić. Da! Krećem, svaka mi čast. Paniranje od čipsa je spremno, znači mogu valjati u tome sirne štapiće. O da, perfekto. To će biti mnogo ukusno, verujte mi. I sam bih rado pojeo to, ali nažalost ne smem. A evo friteze. Ostalo ispržiti to. Super šefe. Molim da mi ne smetate. Sada znam kako pobediti u izazovu. Najlepša štapića su čokoladne. Tačnije, Kit Kat. Njemu ne treba čak ni paniranje. Dakle, samo ću sipati Kit Kat u fritezu i ispržiti ga kao šef. O da. Bako, kako si? Moj rumeni pomfrit je već spreman i čeka unuku. Nedostaje samo kečapa. I u čemu je stvar? Uopšte se ne istiska. Hajde bre, šta je ovo? Ajoj! Bako, da si videla sebe, to je jako smešno. Šta to tako smrdi? O ne, sve mi izgorelo. Prokletstvo. Šta sada da radim? Gotovo, izgubit ću. Ne vidim ništa. Gde je moj pomfrit? Ej, Bako, to je dobra ideja. Dok baka ništa ne vidi, mogu uzeti njen pomfrit i zameniti ga na ljutu papriku. To će biti presmešno. Evo ga, sve u redu. Moja porcija je također spremna. Prijatno, mala. Da vidimo. Kako lep pomfrit, super. Ne mogu da verujem. Napravljen je od sira. Šef zna da iznenadi. Jako mi se sviđa. Ovo jelo izgleda prosto, ali svakako je ukusno. Bravo, brate, sviđa mi se. A šta je ovo? Čekajte, jesu to ljute papričice? Da. Kako, je li to šala? Da, to sam ja spremila. Hvala, unuče. Probaj, draga. Pa dobro, pošto baka kaže, poslušat ću je. Čekajte, nešto nije u redu. Jao, kako ljuto! Prošlo je. Bako, pogrešila si. Pobedio je šef. Kako to? Zašto ne ja? Hoćete da vidite šta sam nacrtala? To je sendvič. Nema problema, odličan izbor. Sendvič zvuči lagano. Dakle, treba će mi hleb. Bako, Prestani, imamo izazov. Zauzeta sam. Da, upravo si. Vreme da počnem. Stavit ću šunku, salatu i preliti sa kečapom. Da. Odlično mi ide, jel da? Ja sam Kovboj Andy. To je bilo moćno. Okej, pokrit ću sendvič lepinjom, ali to ne znači da je već spreman. A sada najzanimljivije. Pretvorit ću sendvič u super auto. Napravit ću točkovi od paradajza i krastavca. Da, a od sira ću napraviti zastavu. A tu će biti vozač. Da, ja sam genije. Dobro večer, hoćete da se provozate? Šta si smislio? Ajoj. Dakle, prvi sastojak mog sendviča je džem od jagoda. To će biti jako ukusno. A sad mi treba šlag. Dok niko ne vidi, probat ću ga. Kako zabavno. Aha, iscedit ću šlag, tako je. Mislim da će tog biti dovoljno. A sada najglavniji sastojak. Jagode. Da, kako su mirisne. Sklonit ću peteljke i poređati jagode ovako. Šta mislite, šefe? Nije loše, Bako. U mojoj knjizi iz Francuske je bio jedan dobar recept za sendvič. Evo ga. Počet ću da radim. Samo što ću kuvati sa zatvorenim očima. Šta je to smislio? Ništa posebno. Sastojke lakše iseći kad su u vazduhu.
Ja! Spremiti najbolje jelo je moguće samo uz pomoć intuicije. O, nevjerovatno. Bravo, šefe. Merci, bako. Hrana je spremna. O, kako dobro. Kako lep sandvič u obliku auta. Probat ću ga. Sviđa mi se. Baš je lep. A samo što je tako oštro? To je čačkalica. Ozbiljno. Ali to je opasno. Dobro, idemo dalje. Kako lep miris jagoda. Ovaj sandvič je sigurno spremala baka. Ona zna da ja obožavam jagode. To je divno. Oho! Samo pogledajte ovaj veliki sandvič. Ne mogu da verujem. Jao! O ne, sve se raspalo. Jako smešno. Moram da snimim to. Da si videla svoju facu, sestro. Odradno. Dajem pobedu baki. Čestitam. Da, baka je najbolja. Svaka mi čast. Ja ću ofarbati kuću u svoju omiljenu žutu boju. Obožavam je. Kod mene će uvek biti svetlo. Jao, kako mi je žao. Oho, baka je u pravu. Moram i ja ofarbati svoju kuću u svoju omiljenu boju. Roze, naravno. Da farbam kuću sama? Ne. Bolje da pozovem Munju. Ona će sve uraditi umjesto mene. O, da. Obožavam ovu crnu boju. Ovo ću staviti ovdje. A od ovog materijala ću napraviti krov. Stvar, probudi se. Treba mi tvoja kuća. Da, moj krov će biti u obliku kovčega. Savršeno. Zalepit ću sve to ovdje. Pogledajte šta sam smislila. Imaću mekani krov. To je baš slatko. A ovdje ću okačiti baloni u obliku srca, naravno. Baš mi se sviđa moja nova kuća. Ali nešto nedostaje. Tačno! Smislila sam. Treba nacrtati cvetići. O, prelepo. Ja sam genijalna. A ovo ću staviti na krov. Neka svi znaju da je to moja kuća. Gotovo. Hej, Ruko, prestani da se treseš. Treba mi ravna linija. Gotovo. Završila sam. O, ove papuče mi također trebaju. Zalepit ću ih ovdje. A unutra ću staviti cveće. O, tačno. To mogu staviti na krov. Juj, kako boli. Bezobrazan čekić. Dakle, a sada mogu napraviti zidovi. Odlično. A ovdje će biti grožđe. Imaću prelepu zelenu lozu. Ojoj, moje leđa. Da, treba stalno polivati cveće. To je baš pametno. O, pogledajte, već raste nešto. Divno. Hoću da u mom dvorištu bude što više cveća. O, da. Tako je. Umjesto saksija ću imati čizme, to je baš originalno. A ja ću svugdje zalepiti svoje slike. Ovdje će mi biti šminka. A pozadi će biti ogledalo. To je baš zgodno. Jao, kako sam lijepa. I naravno, moram imati bazen u dvorištu. Sipat ću vodu u njega i ovakve kuglice. Gotovo. Mogu sjesti na ležaljku i popiti svoj omiljeni koktel. Lepota.
Sad ću od ovoga isplesti nešto. Šta mislite, šta će to biti? Naravno, a moja ležaljka. Stavit ću čebe na nju i sedet ću svako veče ovdje. U stvari, što bih čekala veče? Gotovo, ali nešto nedostaje. Znam. Ova strašna ptica će čuvati moju kuću. A na prozor ću staviti daske. Ne želim da neke bake dolaze kod mene. Sljedeći prozor. Stvar. A zašto mi ne daješ da ga zatvorim? Šta si to doneo? Da, to je odlična ideja. Svaka čast, stvar. Od ovog ću isplesti paučinu. A na nju ću staviti slatke paukove. A sada treba malo srediti dvorište. Skoro sam završila. O da, to je moje omiljeno mjesto. Groblje. Podiže mi raspoloženje. A na ogradu ću okačiti električnu žicu. To je magično. Jao, za malo da zaboravim, treba mi električna stolica. To veoma opušta. Stvar, pritisni. Jao, kako to radi? O, uključio se. Komšije, dođite ovamo da se slikamo. Nema šanse, s njom se sigurno neću slikati. Pa, hajde onda zajedno. Šta vam je? Mislim da je to odlična ideja. Pa dobro, onda ću zapaliti jedan selfie. Cool. Sad ću da vidim šta je ispalo. Jao, šta mi je sa licem? Pa dobro, gdje da je okačim? Neka bude ovdje. O, da, ja sam moderna baka. Ovdje ću staviti tepih. A u ćošku će biti stol. Divno. Neka stoji peć ovdje. Ja volim da kuvam. Trebaju mi svi kuhinski uređaji. I naravno, treba mi puno svetla. Okačit ću lampicu ovdje. Ojoj, koliko prašine. Da, odlično radi. Ovdje će biti police. O da, kako sam lepo sredila svoju sobu. Obavezno mi trebaju zavese. Tako je. Ostalo je staviti kamin. O, kako toplo. Svaka mi čast. Obožavam svoju sobu. O, kako je lepo ovdje. Nisam ništa gora. I ja ću srediti svoju sobu. Ovdje će biti beli tepih. A ovdje, tačno, okačit ću ogledalo. Obožavam da se gledam u njih. Baš sam lepa. Ovdje će biti moj kofer sa šminkom. Ovo mi ne treba. Ostaće samo lampica. Radi. A ovdje ću okačiti svoje stvari. Imam puno lepe odeće. A na ovom zidu ću nalepiti nalepnice. Preslatko. Jao, za malo da zaboravim. Treba mi moj plišani meda. O, kako je mekan. Tačno, vreme za slikanje. Pogledajte kakvog medu imam. A sada pogledajte moju odeću. Da, ovakvu lepu sobu imam. Jel mi zavidite? Šta može biti lepše od paučine? Samo paukove. O da, to izgleda prelepo. Stvar, donesi mi tepih. Zdravo, kosture. Treba ćeš mi, ali ne ceo. Nekoliko laganih pokreta i moj sto je spreman.
Magična knjiga, svećice i lampica. A ovo su moji omiljeni slatkiši. Želim da uvek budu pored mene. A ovdje će biti mjesto za kuvanje. A gdje ovo da okačim? Znam. Neka ga svi vide. Kako sam spretna. Odlično. Mogu okačiti. Jao, baš mi se sviđa moja soba. Šta je bilo stvar? Hoćeš da imaš svoju sobu? Jao. Dobro stvar. Nagovorio si me. Spremna sam da ispunim tvoju želju. Ovdje će biti tvoje spavaće mjesto. A tu će biti tvoja garderoba. Imaćeš čak i scenu za nastupe. Hoćeš probati neko delo? Brutalno. Nežno. A u ovome možeš ići kod bake. Strašno. Dobra stvar. Imam nešto bolje za tebe. Pogledaj. To je rukavica Ironmana. Zar to nije cool? Šta još da dodam? Znam! Joj, kako sam pametna! Ovdje će biti tepih. I puno belih cvetića. Tu će biti mali krevetić. U ćošku će biti meda. A tu će biti umivaonik. I mala stolica. Ćao, moja Barbie. Ti ćeš živjeti ovdje. Jesi zadovoljna? Vidim da jesi. Jao, vreme je da i ja sredim mjesto za svog kućnog ljubimca. Tu će spavati. O, da. Ovdje ću sipati vodu. A ovdje hranu. Duša moja, ovo je tvoja nova soba. Uživaj. Jao, vidim da si gladna, a maca moja mala, jedi. Jao, za malo da zaboravim. Ja. A maca voli da šeta po krovu. A vidim da si oduševljena, i ja isto. Eto, moja slatka pita je spremna. Idem da počastim komšije. Poslužite se. Dobro, hvala, probat ću. Hvala puno. Merci. Ko je to? To je onaj tip što nas je prevario. A, evo ga. Hvatajte ga, devojke. Sad ćemo ga prebiti. Možemo ga zakopati u mom dvorištu. Dobrodošli u kulinarski izazov. Molim vas, napravite mi ukusnu tortu. Jeste me razumeli? A mjau, a dobro. Ja sam najbolji kuvar. A dakle, da bih napravio ukusno testo, moram razbiti jaja. Da, savršen pogodak. A sada treba dodati brašno. A bitno je ne preterati. A sada moje omiljeno mlijeko. O da, obožavam ga. Jao, ne mogu ga otvoriti sa šapama. A bolje ne ljutiti mačku. Inače će njene mekane šape brzo postati kanđe. O, kakav užas! To je to. A ništa me neće zaustaviti na putu do mlijeka. Sve je spremno. Ostalo je samo umutiti sve sastojke. Odlično. Hej, sve mi leti u lice. Jao, ove mačke su nepodnošljive. Dakle, vreme da i ja počnem da pravim tortu. Dobro, što imam testo svih boje duge. Napravit ću za Jess šarenu tortu koja će iznenaditi. Bitno je da se testo ne izmeša u kalupu. Bolje da sam napravim lep uzorak uz pomoć štapića. Tako je, odlično mi ide.
Lepota. Kada se testo ispeklo, mogu ukrasiti tortu šlagom i slatkim konfetama. O da, ova torta donosi praznično raspoloženje. Bon appetit! Wow, ne mogu da verujem. A ne iznenađuj se, šefe. A mačka može sve. A vreme je da nanesem krem. Odlično mi ide. Ostaje samo da dodam dekoraciju u obliku ribe i drugih morskih stvorenja. O da, a napravio sam pravo more. A prijatno. A ja imam bolju ideju. Otopit ću žvaku direktno u kutiji i preliti moju tortu. Da, to će biti prelepo, posebno ako dodam još Skittles bombone. Pogledajte kako lepo curi žvaka. To je to. A sad je vreme za moje omiljene bombone. Obožavam ih. Ovo je zaista dobra ideja, zar ne? Oho, neverovatno! A nikada u životu nisam vidjela tako lepu tortu. Ovo je predivno. Dakle, probat ću prvo ribicu. Ukusno. I zvezde, super. Baš mi se sviđa. A već sam oduševljena, a još nisam probala ni samu tortu. Wow! To je još bolje. Hvala ti, mačak. Ok, da vidimo šta su drugi spremili. Da vidimo. Nije loše. Volim Skittles bombone, ali torta me nije oduševila. Odmah se vidi da je ovu tortu spremio šef. Pogledajte ove prelepe šare. Prelepo. Kome dati pobedu? Mislim da je izbor očigledan. Mačak je pobedio. Što? Ozbiljno? Hvala, prijatelji. Vaš sljedeći zadatak je sladoled. U sladoledu je toliko mlijeka. Super. A evo mojih tajnih sastojaka. Maco, mogu li uzeti jednu krofnu od tebe? A vrati krofnu. Inače ću morati da pustim svoje kanđe. Dobro, izvini. Nisam htjela da te naljutim. Hej, deco, da li volite sladoled? Sad će vam mačak pokazati kako se sprema najbolji sladoled. A za to ću uzeti različite slatkiše i sitno ih iseckati. O da, odlično mi ide. Napravit ću rolne od sladoleda na specijalnoj dasci. A da bi sladoled bio još lepši, preliću ga čokoladnim sirupom. Mijau. Šta je to? Vidim novi cilj. Vreme da se zabavim i posvađam svoje konkurente da bi pobedila u izazovu. Šta se dešava? Ne razumem. U pomoć! Mjau! Bilo je za malo. Ne igraj se, vidim sve. Ja nemam ništa s tim. Bezobraznica mala. Dakle, mom lepom kornetu nedostaje nekog preliva. On će također biti od sladoleda. O da, lepota. Kako vam se čini? Ja sam oduševljen. Zar to nije prelepo? Jo, svi su napravili tako dobar sladoled, a ja nemam ništa. Tačno, znam. Prvo ću uzeti kornete i izmrviti ih u specijalnom kalupu. Da, to je baš zabavno. Odlično mi ide. Mislim da je dovoljno. Sad je vreme da dodam što više bombona i da prelijem to sve nutelom. O da, to je najlepši namaz na svetu. Lepota. Možda to ne izgleda tako izvrsno kao kod šefa, ali bit će jako ukusno, 100%. Još malo konfeta i to je to. Prijatna, Jess. Wow, hvala puno. Dali ste sve od sebe? Hoću da probam ovaj zanimljiv kornet. Jedva čekam.
loše, ali moglo je biti i bolje. Oho, samo pogledajte kakva lepota. O, to je neverovatno ukusno. Oduševljena sam stvarno. Ekstra. O, a za ovaj sladoled imam kašiku. Kakav miris. I ukus je dobar. Baš mi se sviđa ovaj sladoled. Hvala puno. Pobedila je sestra. To je neverovatno. Pobedila sam. Ja sam genije. Šta dalje? Tako mi se pije vruć kakao sa marshmallowom. Spremite mi ga, molim vas. Dajte da razmislim. Danas sam video lifehack kako skuvati kakao sa lepom penom. Da, sve jasno. Dakle, ubacujem kašiku u bušilicu. Uzimam kašiku kakao praha. I ubacujem ga u mleko. Jao, ovo nisam planirao. O, jadan. Ne brini, maco, smislit ćeš nešto. Ja imam odličnu ideju za moj kakao. Prvo će mi trebati koktel od jagoda, koji treba zaladiti. Dobro je što imam sprej za trenutno smrzavanje i neću morati dugo da čekam. Eto, gotovo. Sljedeći sastojak je moje omiljeno voće. Dakle, dodat ću puno jagoda. Borovnice. Kivija. I maline. I neću zaboraviti na marshmallow koji je tražila Jess. O da. A za desert ću dodati njen omiljeni keks i vafle. Za potpunu sreću nedostaje samo šlaga. A evo šarene čokolade. Štapiće i slatke konfete. Mislim da je to pravo remek-delo. Bon appetit! Nije loše, ali ovaj put ja imam plan kako da vas zaobiđem. Sipat ću kakao prah u blaster i dodati mleko. Da, to će biti jako dobro. Mogu zamisliti lice Jess kad vidi to. Treba malo potresti. Staviti nalepnicu. I može da se služi. Jao, to je baš smešno. Jess, vreme je da izabereš pobednika. Neverovatno. Hej, a gde su ostala pića? Šta je ovo? Ne boj se, Jess. Imam iznenađenje za tebe. Otvori usta. Ukusno. Isprljala si me. Jo, izvini, slučajno sam. O da, konačno ću moći da probam šefovo piće. Mislim da će ova kašika savršeno odgovarati za ovu veliku čašu. To je baš ukusno. Oduševljena sam. Ne mogu da se zaustavim. Poješću sve do kraja. To je najlepši desert na svetu. Super, pobedio je šef. O da, najbolje sam, pobedio sam te i tebe. Da. Dobro, čutim. Ja sam već smislila prvo jelo, hoću lubenicu. Hajde da počnemo. Naravno, Vivian. Meni je već pala na pamet ideja šta da uradim sa ovom velikom, sočnom lubenicom. Uzet ću nož. Zatim treba odseći gornji deo. Dalje uzimam blender. Umutit ću lubenicu unutra. Bravo, u kori. O, da. Super. Sada treba da prelijem naš sok od lubenice u flašicu. Kako teško. Da, tako je. Zatvaram i kapljem u vodu. Pogledajte, ispadaju prave džus bol kuglice sa ukusom lubenice. Super! Spolja je stiva obloga, a unutra ukusan lubenični sok. Sad ću sipati sa džus bol kuglice nazad u koru lubenice.
A zatim dodajem malo belih kuglica. A posle treba preliti sve fantom. O, da. Toliko će biti dovoljno. Odlično. A zatim ubacujem slamčicu i ukrašavam sa suncobranom. A bako, kod mene sve gotovo. A šta je kod vas? A ja imam jedan dobar recept. Za početak treba dobro potresti lubenicu. Sa svom snagom, da. Tako je. Unutra je lubenični koktel, a njega treba preliti u činiju. Kako teško. Uspela sam. Sada uzimam različite bobice i voće. Kakav miris. Stavit ću sve u praznu koru od lubenice. Divno. Zatim ću uzeti moj domaći med. Ja ga obožavam. Zalivam sve bobice. Treba mi što više meda. Divno. Sada zamrzavam sve sprejom za hlađenje. Odlično. Posle treba odseći koru sa strane. Hajde da vidimo naš presek. Da, ispalo je super. Ja još ništa nisam smislila. Moram se ubrzati i hitno nešto smisliti. Za početak razbit ću lubenicu. Uspelo mi iz prvog puta. Sad ću očistiti lubenicu i izvaditi svu unutrašnjost. Spremna sam da pojedem sve to. Da, to je jako ukusno. To nije bilo lako. Prejela sam. Sada vadim čajnik. Unutra stavljam čokoladu. Zatvaram i čekam. Čokolada je već meka. Može da se otvara i sipa u koru od lubenice. Da, kako lepo curi. Iscedit ću sve čokoladice da bih popunila cijelu polovinu lubenice. Da, super. Da, divno. A sada otvaram Skittles bombone. Sipat ću i njih u lubenicu. Da, cool. Posle ću uzeti žele medvediće. Sipat ću ih u čokoladu, tako je. I promešat ću sve. Kako to privlačno izgleda. I sama bih sve pojela. Ali to je za moju sestru. Ostalom, Vivian, možeš da probaš. Wow! A vi ste to sve uradili za mene? Ja sam tako srećna. Hoće da probam ovaj koktel? Ima mnogo džus bol kuglica. Super! Sviđa mi se. Pogledajte kako pucaju. Idemo dalje, šta još ima? Opa, to liči na žele. Probat ću. Baš ukusno. A to je nešto čokoladno. Sad ću probati uz pomoć kašike. Čokolada. Obožavam. Ali ko će pobediti? Niko. A vi niste ispunili moju želju? Ja sam htjela lubenicu. Pravu lubenicu. Da. Šta znači trebala ti prava lubenica? Pa što nisi odmah rekla? A sada ja hoću Huba Bubu. Hajde, smislite nešto za mene. Ja već znam. Sad ću. Evo, našla sam žvaku. Evo je Huba Buba, hoćeš? Šta? Ne, ja hoću okruglu Huba Bubu. To je važno. Kakva šteta. Dobro, ali mogu popraviti to. Dakle, sipat ću svu žvaku u činiju. A sada treba rastopiti nju. Ja imam fen. On će mi sigurno pomoći. Super! Pogledajte kako žvaka postaje tečna. A zatim nju treba preliti na dasku. Da, tako je. Sačekat ću kada se ohladi i seći je na dugačke trake. A zatim ću uviti sve trake u rolne. Eto, sad sam napravila baš ono što hoće Vivian. Cool, svaka mi čast. Ne baš, ja sam smislila nešto bolje. Dakle, uzet ću paradajz i staviti ga u mikser.
Zatim je potreban sok od paradajza. O, uspelo je. Svaka mi čast. Sipat ću sve to na ples i ravnomerno rasporediti. Da, a vreme je da se stavi u rernu. Tako je. Ostalo je malo sačekati. O, već je gotovo, a može da se vadi. O, kakav miris. Lepota. I seći ću to sve na trake. Pažljivo. To je to. A sada trake treba da se uviju u rolne. O, divno, divno. Dobila sam paradajznu žvaku. Šta može biti bolje? Ukrasit ću je i to je to. Ovo liči na paradajz. Ha. Da, ali to nije to. Ja ću pokazati šta treba uraditi. Važno uzeti marshmallow, sipat ću ga na tiganj, a zatim istopiti. Tako je. Treba nam tečni marshmallow. Odlično. Zatim uzimam zmajevo voće. Njega ću seći na komadiće. O, kako lepo izgleda. I dodajem to kod marshmallowa. Zatim ću sve promešati. A posle, gotov sloj žvake prebacujem na dasku. O, pogledajte kako lepa boja. Ostalo je samo da se iseče na trake. A sada najvažnije. Sastaviti rolne. To je to. Uspelo je. A Vivien, možeš da probaš prijatno. Oho, vi ste se tako brzo snašli. To je cool. Probat ću prvo ovu roze žvaku. O, kakva je? Marshmallow, sviđa mi se. O, šta je dalje? O, kako neobična žvaka. Probat ću. O, ona je od paradajza. Fuj, odvratno. Gdje? Ostalo je da se proba žvaka moje sestre Nicole. O, izgleda kao Huba Buba i ukus je super. Da, to je baš ono što sam htjela. Pobedila je. Nicole, da, čestitam. A da, znala sam, moja prva pobjeda. Juhu. A sada hoću prženo jaje, jel može? O, naravno, Mila. Dakle, ja ću uzeti papriku iz moje bašte i seći ću je na kolutove. Tako je. A sada stavljam to sve na tiganj. I uzimam jaje. Razbijam u svaki kolut paprike po jedno jaje. Ovako. Kada jaje bude gotovo, onda ga prebacujem na tanjir. Eto, tako je. Šefe, šta to radite? Zadatak je jaje. Ja imam svoj pristup. Ja sam odlučila da napravim tortu. Sastavit ću i premazati kremom. Da. A sada otvaram teglu Nutelle. Sipat ću je odozgo. O, da, kako lepo curi. Svaka mi čast. A svi vole Nutellu, jel da? Zatim mi treba šlag. Sipat ću ga preko. A sad je na redu konzervirana breskva. Stavit ću je u sredinu. Da li vas to podsjeća na kajganu, jeli? O, nije loše. O, šta to radiš? Kako ukusno! Ja obožavam šećernu vunu! O, pala mi je na pamet ideja! Napravit ću kajganu od šećerne vune! Eto, tako! Uspela sam! Vivien, probaj! O, da, naravno! A hoću da probam prvo tortu! Izgleda super privlačno! I miris je super! Probat ću! O, ovo je preukusna torta, ali od jaja ovdje nema ništa! Okej, hajde da probam sad ovu kajganu u paprici. Podsjeća na cvetiće. To je super ukusno. Da, sviđa mi se. Ali ostala je još ova kajgana. Ona stvarno liči na oblak. Probat ću. Wow,
to je šećerna vuna. Zanimljiva ideja. Ali pobedu ipak dajem... Bagi, da. O, meni stvarno, kako neočekivano. Hvala, Mila.